Dobro jutro, draje Nišije, dobro jutro. Južnjaci, pričamo o jednoj vrlo aktuelnoj stvari. Bila je aktuelna tokom čitave 2018. godine i zakonodavac kada je na dnevni red postavio stambene zajednice i reorganizaciju Skupštine stanara, imao je za cilj da se mnogo toga promeni, da se zavede red, da više te stambene zgrade, stambene zajednice ne bivaju isključene sa vodovodne, strujne mreže, sa grejanja, već da se to funkcioniše, da se vodi račun o održavanju i prosto još jedan način da se stavi do znanja da je ta stambena zgrada posle otkupa stanova i posle ove privatizacije zapravo naše vlasništvo. U toj priči i tekako se dobro snašao Slobodan Jakovljević sa svojim saradnicima i prijateljima. On je naš gost. Dobro jutro, gospodine Jakovljeviću. Radit ćemo sada jedan presek, budući da polako vreme izmiče za organizaciju i osnivanje Skupštine zajednica. Ne znam da li na jugu Srbije, možda i u ovom delu Srbije ima veće iskustvo od vas. 400 ulaza, 350 stambenih zajednica, mnogo, mnogo vaših saradnika koji vode neposredno te stambene zgrade. Ima li neko ko je veći upravnik od vas? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Po obzirom da sam ja krenuo 2012. prvi u ovom kraju, u regionu, da se bavim ovim poslom, došlo je sad već do tog većeg broja stambenih zajednica kojima upravljam ja, odnosno ja sam i organizator profesionalnog upravljanja. I mogu reći da ovaj zakon, od kako je stupio na snagu od 1. januara 2017. godine, dosta je doprinao poboljšanju životnih uslova, poboljšanju kvaliteta života stanara. Jer u početku, ja kažem, ja sam radio i po onom starijem zakonu, kada je većina stanara smatrala da su opštine, da su gradske opštine dužne da im rešavaju probleme, bili su u zabludi, ali ovaj zakon im je nedvosmisleno ukazao na to kako mogu rešavati probleme. Odnosno, da su oni vlasnici stambene zgrade i da oni mogu sve rešiti onako kako treba u skladu sa zakonom i da mogu tako poboljšati svoj standard, znači način života i što je najvažnije, povećavaju vrednost svojih stanova. To jeste najvažnije, povećavaju vrednost, ali takođe je vrlo značajno i važno, što je bio problem, kada se sastanu ili se jedva polovina nekako jedne stambene zgrade sastane i onda kažu, a šta ćemo sa onom polovinom, pa se ne zna ko je vlasnik tih stanova, pa su tu neki studenti, neki ljudi koji kažu, mene savršeno ne zanima, pa su tu zajednički troškovi koji se ne plaćaju, pa je tu struje koja pripomaže da se organizuje grejanje za rad podstanice koja se ne plaća. Mislim da su još uvek dve, tri zgrade bile isključene tokom čitave zime sa grejanje upravo zbog te neplaćene struje, pa je tu takozvano investiciono održavanje, odnosno održavanje stambene zgrade od ravnih krovova preko fasada, samih prilaza, ulaza. Mnoga lavirinca, mnogo problema. Jesmo uspeli, barem delimično, da prevaziđemo sve te probleme u nekim zgradama? Ovaj zakon je dosta dobar po pitanju načina odlučivanja, što je vrlo bitno u funkcionisanju jedne skupštine stambene zajednice. Po ranijem zakonu moralo se sakupiti 51% potpisa stanara da bi se iole malo veća odluka donela. To je sada ukinuto, više toga nema. Stanari su počeli da shvataju da odlučuju isključivo oni stanari koji dolaze na sednice Skupštine stambene zajednice. Što znači da ukoliko neki stanar, neki vlasnik stana ili poslovnog prostora ne dođe na tri uzastopne sednice, on ne ulazi u broj glasova za odlučivanje. On se proglašava nedostupnim. Odnosno, na trećoj sednici konstatuje se da taj i taj vlasnik stana ili poslovnog prostora nije došao. Određuje se, ukoliko recimo zgrada ima 30 stanova, došlo ih je 15-ak, znači onih 15 se proglašavaju nedostupnim, stanari koji su došli potpisuju se ispod i samim tim ta 15-orica odlučuje o svemu. Ne 15-orica, može i 5 stanara, ukoliko dođe na 3 sednice, a ostali ne dolaze, odlučiti o većim investicijama, investicionim, što znači da može recimo suma za popravku krova od 4-5 hiljade evra da se preraspodeli svim stanarima na osnovu odluke pet stanara. Znači, isključena je pat pozicija. Pa,
obično tako to biva kod nas. Mrze nas ljudi na sastanke, ma neko odlučuje, odruči, pa imam pametnija posla, pa ja ću sad da idem. Uglavnom je tako, jer su, priznaćete, koliko do pre godinu dana ti sastanci bili jako slabo posećeni. Ali, kad se donese takva odluka, kaže, e, pa ne, može to tako. Moram ja da se pitam. Pa što nisi išao na sastanke? Pito si se. Dakle, isključen napad pozicije, ali ima neke reakcije do sada? Da su neki ljudi rekli, ej, stanite, pa ja nisam mogao tad. A vi kažete, pa nisi mogao tad, ali imao si još dva puta šanse, kako to tri puta? Dobro je da u svakoj zgradi ima nekoliko stanara koji su izuzetno zainteresovani za rešavanje svih problema, posebno gorućih, posebno krovova ili posebno ukoliko nemaju struju u zgradi. Onda oni dolaze na sednice i oni su ti koji objašnjavaju ovim stanarima, slušaj, možeš ti odlučiti o načinu sakupljanja novca na 12 mesečnih rata, na 24, ali da dođeš na sednicu. Znači, u nekim zgradama ipak još vlada, ajmo od sakupljanja potpisa, od stana do stana, pa ako... Nema toga više. Uvek je bilo entuzijasta. U svakoj zgradi, u svakoj sredini, u svakom naselju, oni koji rade vuku. Posao, koji vuku i rade posao za petoricu. Tako je, tako je. I to je dobra stvar. U svim tim mojim zgradama postoji taj kućni savet od 3-4 člana koji su, koji imaju pravo odlučivanja o tekućem održavanju, ali i traže ponude, traže da se kreči, traže video nadzor. Svaki stanar ima pravo da traži od upravnika da se održi sednica Skupštine stambene zajednice. Svaki stanar i upravnik je morao održati. Naravno, ukoliko je nešto logično, znači očekuje da se neki problem reši. Kućni savjet je obično taj, znači tih nekoliko stanara koji žele video nadzor, uzmu ponude, traže sednicu, upravnik zakaže sednicu, ko dođe na te sednice, odlučuje ko ne dođe i to je to. I dobro, a što se tiče onih stanova, veliki broj stanova se rentira u Nišu, po mnogim zgradama nisu ni znali ko su vlasnici, sada se znaju vlasnici tih stanova, je li tako? Po logici stvari mora se znati. Upravnik mora znati ko je vlasnik stana, on ima pravo da dođe na vrata i da potraži od vlasnika ugovor na uvid. Ima pravo da traži s tim što, naravno, vlasnik to nije regulisano dobro, on ne mora mu dati na uvid ugovor, ali u principu svaki upravnik saznaje ko je vlasnik stana i trebalo bi obavestiti upravnika ukoliko podstanar živi, koliko podstanara, koliko članova, ime i prezime podstanara, to bi morao znati upravnik. Da li podstanar ima ravnopravni tretman, odnosno pravo glasa prilikom odlučivanja u stambenoj zajednici ili vlasnik stana? Ko je ispred? Isključivo vlasnik stana, odnosno član porodičnog domaćinstva, može prisustvovati sednici Skupštine stambene zajednice i odlučivati. Znači, i član porodičnog domaćinstva može odlučivati ukoliko mu vlasnik stana nije zabranio učešće na sednicama Skupštine stambene zajednice. A i toga ima, je li tako? Pa, ukoliko je otac zabranio sinu, nemaš ti šta da ideš, ja ću isključivo odlučivati. Ali dobro, to je retko. Znači, tu je sad zakon pomeren pozitivno, znači što mogu, ali inače o svemu, znači mogu odlučivati i vlasnici i članovi porodičnog domaćinstva, osim tri varijante ne mogu uopšte odlučivati o izboru profesionalnog upravnika, o kreditu i o dogradnji i nadogradnji stambene zgrade. Znači, tada odlučuju isključivo vlasnici stambenih zgrada, stambenih delova. To su veliki projekti. E sada, zaključak posle toliko rada, posle toliko stambenih zajednica, jesmo li koliko napredovali u odnosu na ranije? Jesi sad zna red? Pazite, dosta profesionalnih upravnika ima u gradu koji rade po zakonu i koji dobro rade i koji su pomogli stanarima da shvate novi zakon i da je on dobar za njih i napredovalo se. Znači, pozdano mogu reći da su stanari shvatili prednost ovog zakona i, osim toga, zgrade su u tako očajnom stanju da je krajnje vreme bilo da se krene sa renoviranjem, sa popravkom. Jesu li čistije sada? Odatle krenemo, od higijene? Pa, pre svega, znači, profesionalni upravnici moraju da angažuju firme, nema više čistačica na crno, na divlje, znači firme moraju da čiste. Ukoliko, sad već, recimo, ja imam 7-8 ponuda, 7-8 firmi za čišćenje, one se takmiče između sebe. Znate, ovaj novi zakon je doneo, treba menjati. Ukoliko neka firma ne radi dobro, firma za tehničko održavanje,
firma za čišćenje ili ako ne radi agencija za upravljanje, znači stanari mogu da menjaju, na sednicama. A uglavnom, zgrade su čistije, po meni, ulaže se, i to ne mali novac je krenuo da se ulaže po pitanju funkcionisanja cele stambene zgrade. Ja posetim jednu stambenu zgradu, odlazim tamo, a relativno često, na bulevaru, i znam ranije, ni ulazna vrata nisu imale, reći o relativno novim zgradama, napravljenim pre 30 godina, na početku bulevara, Nemanjića sa desne strane, 105 je ta zgrada, i sveća se kako je to ranije izgledalo, nisu funkcionisala vrata, nije bilo prozora stakla, međutim, sada, koliko vidim, već je postavljen interfon, pa su sređena vrata, pa postoji jedna oglasna tabla, pa je ono sad čisti hodnik, potpuno drugačija promena. Evo, jedan primjer koji ja posmatam na prvi pogled. A imamo zgrade i gde je uveden videonadzor, ono svetlo da se pali, pa ne znam da li je bilo takvih investicija da se menja fasada i krova, ali ove, na prvi pogled, vizuelne promene su evidentne. Tako je, tako je. Posebno bulevar Nemanjića, gde se vidi da veliki broj stanova sa malim ulaganjem može mnogo da reši. Znači, ako vi imate 50 stanova, 60, a šifrator, znači sa tagom za ulazak, oko, ajde da kažemo, 150-200 evra sa tagovima, to nije apsolutno neki novac za taj broj stanova. Druga stvar, sad, LED sijalice, LED, znači svetiljke sa senzorima, koji omogućavaju da se na jedan taster ne pali više kompletno osvetljenje u zgradi, nego ja u par zgrada imam taj sistem kako uđete u zgradu, tako se senzor i pali se LED sijalica i kako ko izađe iz svog stana, tako se pali ili gasi. I to je mnogo jeftinije, troši struju LED sijalica. Da, 8 do 12 vati daje 60 do 75 vati, znači 8 do 12-15 vati LED sijalica, koje su se pokazale odličnim, izdržljive. Druga stvar, znači garancija je 2 godine. Ove firme od kojih se kupuje LED sijalice daju garanciju. Tako da to funkcioniše fantastično, manji su troškovi i onda već stanari kreću, dobro, kad smo već ugradili, ajmo sad na videonadzor. Idemo na videonadzor, pa što kažeš, kad se već osvetilo, ajde okrećemo pošto se vidi da je loše. Užasne su bile pojedine zgrade u Nišu. Užasne, zaista, sećam se, kad sam bio na češće izlazio na teren predno 10 godina, išarano grafiti, međutim, čini mi se da i po tom pitanju se promenilo mnogo toga, pa i u zgradi na televiziji 5 smo živeli koliko, 10-15 godina sigurno tamo. Znači, novi zakon je doneo i da zgrada mora da odvaja investicioni fond. Investicioni fond i u skladu sa zakonom Skupština grada Niša je donela odluku o visini investicionog fonda koji zavisi od starosti zgrade. Tako da one najstarije zgrade sa liftovima odvajaju 6,9 dinara po kvadratnom metru, što nije mala stvar. Ali, znači, mora se sakupljati taj novac, jer investicioni fond, to su znači ti krupni veći radovi, pogotovo, ja sada kažem, trenutno jedno 15-20 zgrada mora da rešava problem sa krovovima. Znači, curenje, hidroizolacija ili što su rađene nadogradnje, što je najgora stvar nadogradnje od 2000 do 2007-2008. To je stravično loše urađeno. Zašto? Loše urađeno? Loše urađeno, tegola stavljena, koja ne znam kog kvaliteta, i sve to otišlo. Ja sad imam i na Panteleju. Tegola na stambenoj zgradi. Tegolama mi pokrivamo šupice, ali tako, ostave za drva. I onduline ili tako nešto. I onduline, letnjikovce one, vejnike. I sad stanari traže. Pusti, kažete, krov sa tegolama Sa tegolama, sad paziš, ima i onih kvalitetnih, stvarno dobrih, pa ako su radi dobra podloga, pa oni imaju da se lepe, pa se ukusavaju. Tegola mora na dasku da ide. Mora na dasku. Tako je, nikako ovako. I međutim, to je dosta loše, to niko nije kontrolisao u to vreme, jer to je stvarno loše urađeno i sad ti krovi moraju da se menjaju, jer bilo investitore, odnosno investitore izvođača, je bilo loših, dosta loših. Ali to se rešava, sad stanari traže, najviše traže, znači, lim, pocinkovan, plastificiran lim da se stavi, jer to je ipak trenutno najjeftinija varijanta, odnosno, ukoliko žele ravan krov, onda idu na hidroizolaciju. Današnja nemačka sredstva su izuzetno
dobra, tako da garancija od 10 godina je minimalna. Da, ali da li ljudi pribegavaju toj hidroizolaciji? Imamo loše iskustvo iz Niša. Ipak se... Pa, hidroizolacije su zadnjih 7-8 godina počele da stradaju. Ali su to zgrade, bulevar, to su zgrade 70 i neke godine. Koje su 30-40 godina držale. Odlično je držala ta hidroizolacija što su tada postavljali u dva sloja i to je, ali došlo je vreme da se menja. Druga stvar, te na bulevaru, ajde pričamo sve za bulevar, ali to su ravni krovovi uglavnom i ljudi žele da imaju terasu i da izađu i da i veća investicija to da se pokrije. Tako urade opet hidroizolaciju, opet nije ni to neka velika cena, a mirno. Jeftinije nego da se dižu grede i postavlja krov. Onda već ide drugo. To je već, to više nisu investicioni. Znači, investicioni radovi, to bih sada upozorio stanari, investicioni radovi su samo oni radovi kojima se ne menja gabarit zgrade. Znači, ne menja se ni santimetar visina, ni širina. Znači, sve ostalo što se radi su investicioni. A preko toga već moraju dozvole razne građevinske projekte i te stvari. Evo, ne znam da li vi držite onu zgradu, ali pitaću vas u ulici Nade Tomić kada je otpalo parče fasade ili kada se otvorila ona zgrada fasada. Kako u tim situacijama kad nešto prosto ne može se predvidi? Kao onaj slučaj, ne znam, sećate sigurno iz Vojvode Mišića kada je i sa zgrade koja je izgledala čvrsto, lepo na bulevaru, na ulici Vojvode Mišića, otpao betonski blok. To teško da može se vidi onako, golim okom, da baš je taj blok sklon padu. Evo, ovo se u ulici Nade Tomić, ne znam da ste vidi ona fasada. Da. E, šta ćemo za takve stvari? To je mnogo skupo i teško da za izgradnju i rekonstrukciju čitave fasade ili dobrog dela fasade građani mogu da prikupe taj novac, jer ti građevinski radovi nimalo nisu jeftini. Kako ćemo u tim situacijama i šta ćemo? To su vrlo neobične situacije. Jeste stambena zgrada vlasnik kompletne stambene zgrade i ona je ta koja treba da rešava te probleme. E sad, to zavisi od slučaja do slučaja. Pazite, vi imate neke zgrade koje imaju skrivene mane. Imaju skrivene mane, to nije vidljivo, a to mogu biti opasne stvari kao u Vojvodi Mišića 60. To je, zaista, ja sam... Kada je pao blok od jedne tone... To ne možeš da pretpostaviš da je mogu da padne blok, onda automatski može i sledeći blok da padne. Da, može... Tu, znači, stanari su obraćali građevinskom fakultetu, pa ponude za idu preko milion dinara. Koristim ovu priliku da apelujem na gradske strukture, da pomognu u rešavanju, jer to su veći problemi. Ako jedna zgrada mora da izdvoji milion dinara samo za projekat, Za projekat samo. Pa, recimo, građevinski fakultet traži 1.200.000 za Vojvode Mišića 60. To znači... Da bi dao stručnu ekspertizu... To je 1.000 evra, tako? 1.000 evra stručnu ekspertizu... Koliko milioni? Da izvrši 1.200.000 dinara. 10.000 evra. 10.000 evra. 10.000 evra. Da bi uradio stručnu ekspertizu i da bi dao ponudu za... A gde su radovi? Pogotovo što su, kažem, to su te skrivene mane, to je teško ustanoviti. A ovu Nade Tomić... Tu je već investitor kako je odradio, odnosno izvođač, pa on, koliko sam ja upoznat, on više... Loše je to urađeno, nije trebalo tako da se radi, nije kontrolisano, nije gledano i sada stoji tamo žuta traka i stvarno postoji opasnost. Jeste, nije. Postoji opasnost. Stanari, ne znam koji je upravnik, mislim da je fizičko lice, nemaju ta sredstva, traže da reši grad Niš... Zakon ovaj nudi mogućnost rešavanja uz pomoć građevinskih inspekcija. Zakon. A to znači da građevinska inspekcija može kazniti stambenu zgradu i dati nalog Nišstanu da izvršite radove. Moje bi najradije, ajde realno da gledamo stvari. Zakon je zakon, zna se kako bi trebalo da bude, ali ti u jednoj zgradi, ako imaš penzionera, ako imaš ljude koji krpe jedva kraj s krajem, i ako im daš pod prisilom inspekcije, namet da mora da ulože te pare, to nije rešenje. Tako je. Ne znam kako će to da se reši, ali ne možeš da mu uzmeš dušu ako nema. A bojim se da za tako veliki poduhvat, za projekat, samo angažovanje, nisam siguran da će biti para. Mi profesionalni upravnici smatramo da bi grad Niš trebalo da se angažuje po tim teško rešivim pitanjima.
Morao bi, ako ništa drugo, znači, kažem, građevinski fakultet koji je nadležan i koji stvarno može da uradi odličnu ekspertizu, bi trebao, znači, uz manju cenu to da odradi i da nađe mogućnost za rešavanje tog problema. Znači, mora grad Niš za te teže probleme da bude aktivniji, da se uključi, da ne bi sutra, ne daj Bože, neko stradao. I prolaznik može stradati. Može prolaznik, Nade Tomić i te kako. I stvarno da bi to trebalo što pre se aktivirati i da se uključi grad Niš i da se uključi ta skupština stambene zajednice i da kaže, ajmo da rešimo taj problem, da ne bi stvarno sutra neko nastradao. Slobodane, vreme leti, još 3 minute do 8 sati. Želimo o jednoj stvari vrlo važno da govorim. Evo, sada je početak te građevinske sezone, već smo rekli, u mnogim zgradama radit će se nešto iz domena investicionog održavanja, šta ćemo sa okolišom. Vidim toliko lepih primjera iz Niša da su se ljudi organizovali, pa postavili neke klupice, oplemenili taj prostor, raskopali malo travu, posadili neko cveće, održavaju to. Naravno, usledići i projektno održavanje i sređivanje blokonskog zelenila, što radi javno komunalno preduzeće Medijana. Koliko sami stanari mogu da doprinesu da taj njihov životni prostor bude mnogo bolji i prijatniji? I koliko to čine? Pa, prvo bih iskoristio priliku, pozdravio bih znači, i pohvalio bih rad javnog komunalnog preduzeća Medijana. Obzirom na akcije koje su sproveli prošle godine i ove godine su krenuli sa akcijama postavljanja podzemnih kontejnera. Jer kontejneri, ova dosadašnja varijanta je bila neizbežna u neko vreme. Međutim, sada su se pokazali vrlo lošim po grad, znači oko njih prljavština, vuku se kontejneri na sve strane, psi lutalice, oko, razvlači, to sve. Tako da stvarno se krenulo, znači i gradske opštine i Medijana su krenuli u tu akciju i postavljaju se kontejneri i postavit će se na mnogim lokacijama, što je stvarno vrlo bitna stvar za ovaj grad. Druga stvar, isto tako, gradske, znači uglavnom na bulevaru i u centru međublokovske površine su znači površine u javnom korišćenju. Nadležan je grad Niš, nadležna je Medijana, ona se isto tu aktivirala. Ali, znači i stanari, traži se inicijativa stanara. Moraju stanari da daju tu inicijativu, imaju pravo na uređenje, imaju pravo da traže postavljanje mobilijara. Isto bih apelovao, znači mora se sve raditi stručno, moraju stručno lice postaviti mobilijar, mora se imati dozvola da ne bi sutra, ne daj Bože, stradao neko. Ali i tu se krenulo i radi se i po tom pitanju. Znači, lagano kreće, ide na bolje, ne može se očekivati odjednom neke drastične promjene, ali već postoje vidljive i verujem da zahvaljujući ovom i novom zakonu i profesionalnim upravnicima da će kvalitet života stanara biti mnogo bolji. I moramo tu zgradu da živimo kao svoju i to dvorište. Ne može sve neko drugi da nam uradi, što vrlo često očekujemo. Pa i da nam sredi neku klupu, i da nam počisti, i da zasadi neku biljku. Mora to da živimo kao da je naše, kao da je, što kažemo, kuća okućnica, pa od tebe zavisi da li ćeš ti to da držiš uredno, neuredno, cvetno ili travljivo. Tako je, tako. Stanari imaju tu mogućnost. Imaju tu mogućnost, ne može da se čeka sve da ti padne s neba ili sve će neko drugi da uradi. Da, nema to. Mislim, hoće gradske strukture pomoći, ali inicijativa stanara treba i da krenu i da izađu i da rešavaju. A nekad može to da bude doživlje. Može. Slobodane, priču nismo završili, ali završimo nekom drugom prilikom, jer je svakako to toliko velika tema koja ne bi mogla da stane u ovih pola sata, 30-35 minuta. Vidjet ćemo se i družiti se i uvek, kažemo, preventivno razgovarati da se neke stvari ne ponove. Velika dugovanja, mislim, sad isključeno, mogućnost da se naprave, nagomilaju dugovanja na račun stambene zgrade, je li tako? To je isključeno. Sad već ide. Ide sve to svojim tokom. Ide svojim tokom, da. Znači, pogotovo što je sad već uvedeno, mora da se ide, svaka zgrada mora da ima tekući račun, mora sve da ide preko računa, preko banke i onda već nema tih dugovanja. Je dobro, evo samo na jedno pitanje da odgovorimo. Pita naš gledalac, šta sa poštarima i onim koji uništavaju, kaže, poštanske sandučiće flajerima? Skupština stambene zajednice može doneti odluku da ne želi postavljanje reklamnog materijala u zgradi. Znači, i ta odluka mora da se istakne na vidnom mestu i niko nema pravo da uđe u zgradu i da postavi reklamni materijal. Ili ipak je lepše postaviti police određene na ulaz gde će
oglašivači lepo postavljati reklame. Vrlo zanimljivo. Umesto u poštansko sandurče polica za reklamni materijal, pa ostaviš 20-30 primjeraka, pa ko želi neko... I kaže ovde postaviti reklamni materijal. Nije loše to sa reklamnim materijalom, ja volim kad mi ostave. Vole scenarij reklamni materijal. Volim ja to, ali evo situacije gde se razvaljuju poštanski sandurčići. Ima i toga. E, jedna li je muka? Hvala, vidimo se uskoro, već narednog meseca, pratit ćemo tu situaciju. U ponedljak se dešava u Nišu ujedinjenje, neko organizovanje, pravljenje udruženja. Pratimo mi sve što se tiče stambene zajednice. I profesionalnih upravnika. I profesionalnih upravnika i želimo da pre svega čuje mišljenje čoveka koji vodi toliki broj zgrada. 400 ulaza, 350 stambenih zajednica. Ne znam koliko saradnika imate, ali pretpostavljam svaki saradnik ima 30 do 50. A, dobro, ja imam svoje profesionalne upravnike. Tako je, to je to. U nastavku programa ostanite sa nama, slede najvažnije vesti, pa u drugom satu govorit ćemo o zdravstvu. Saša Jovanović, pulmolog Zavoda za plućne bolesti i tuberkulozu.